Danas je počelo asfaltiranje ulice Maršala Tita u selu Željuša. Postavljen je prvi sloj asfalta na ovoj saobraćajnici ukupne dužine od oko 950 metara. Radove su obišli predsednik opštine Dimitrovgrad Vladica Dimitrov i njegov pomoćnik Žan Conević. Oni su razgovarali i sa pojedinim meštanima, a i sami su izrazili zadovoljstvo dinamikom i kvalitetom radova. Dimitrov kaže da je rekonstrukcija mogla da bude završena i ranije. Ipak, zadovoljan je što je posle prvobitnih problema sve došlo na svoje mesto. Mogu da kažem da sam zadovoljan posle ovog prvog sloja asfalta. To je dakle samo taj prvi sloj, posle njega ide novi habajući deo asfalta koji će doći približno nekih par centimetra do ovih ivičnjaka i mislim da će to biti kako valja. Upravo smo na ovoj česmi ovde, došao sam baš da vidim kako su rešili ovaj problem koji je bio, pamtite kada smo prvi put išli. Dakle, taj deo će biti praktično deo puta. Dakle, bit će asfaltiran ovaj deo česme, znači zajedno gdje vidite asfalt, tu će biti kompletno znači asfalt, a česma će ostati ovako kako ostaje, pri čemu će postojati jedna cev koja će odvoditi vodu prema takozvanoj Željuškoj bari. Vodosnabdevanje je ovamo rešeno i ta cvikarska mahala, znači gdje je došla, znači da vidim da li je postavljena rešetka, odvode cevi velikog prečnika vodu iz te mahale gdje sami meštani kažu da je kada su bujični tokovi, najveća bujica ide upravo iz nje i ta voda se znači ne spušta kroz Georgi Dimitrov tamo, nego se vraća ovde u Željušku baru. Rešeno je vodosnabdevanje generalno. Sad očekujem u nekom narednom periodu da će ponovo krenuti da nas pitaju da li možemo da napravimo trotoar tamo gde je planiran da bude trotoar. Ali dobro, kažem o tom potom. Mislim da ćemo na kraju završiti sa trotoarom kako smo bili planirali u startu. Međutim, morali smo malo kružnim putem da idemo sa ovom ulicom. Koštalo je nešto više nego što je planirano, ali na kraju krajeva mislim da je preko 90% meštana koji žive u ovoj ulici zadovoljno ovakvim projektom. Mislim, možete ih i pitati, ja sam prošao, bilo ih je malo, pošteno rečeno, zato što je sunce, vrućina, ali i njih malo koji je bilo ovde uz mašine je reklo da je zadovoljno. Narednih dana sledi postavljanje drugog sloja asfalta, kao i uređenje kanala i prilaza dvorištima. To će sve biti završeno, ja se nadam, do ponedeljka. Ponedeljka, utorka, znači će biti sve završeno, jer mi sad čekamo mašine, znači da krenemo i sa ulicom Radničkom, tako da otprilike mislim da će negde do sredine sledeće nedelje sve da bude završeno po pitanju habajućeg sloja asfalta. E sad, ostaće verovatno znači tu i tamo znači da se reše, prilazi će morati znači da se reše svuda, tamo gde su ostavljeni, gdje se zna znači, da će biti prilaz, oni će biti asfaltirani, znači prilazi prema kapijama, prema dvorištima. To je, znači, kažem, drugi deo priče, ali prvo će biti završena ulica kompletna. Svima se izašlo u susret kako bi svako domaćinstvo u ovom delu Željuše bilo zadovoljno nakon rekonstrukcije ulice, kaže Dimitrov. Kad vam kažem da je preko 90% ljudi zadovoljno, znači da se svima njima izašlo u susret na neki način. Mogli smo mi znači, da rešimo to i na početku, da se izađe u susret znači, tih 5, 6, 7 kuće koje su bile pogođene, da kažem, ovakvom nivelacijom puta. Moglo i to da se reši, ali tad nije postojala volja s njihove strane. U redu, napravili smo ga ovako. Radove na kompletnoj rekonstrukciji i asfaltiranju ove ulice u dužini od blizu kilometar izvodi preduzeće Drumovi AND, a investitor je opština Dimitrovgrad.